Evo, ja imam nešto za vas. Izvolite. I sretan rođendan, Jelena. Hvala, Gvozden. Sretan rođendan. Hvala. Drago mi je što ste došli. Srećan rođendan. Hvala. Hvala, ovo je moje omiljeno cveće. Smo rekli za uvek, zar je bila samo slatka laž, za uvek. Čekala, samo tebe čekala, a ti bez reči ostavio sve, a sada ljubav u meni polako vraća se tebi, sada znam. Što je bilo, jeste trajalo kratko, ali ljubav i tuga večno bole ovako. Samo znam, znam, da ljubav je naša, samo večnost je čuva. Hajde, priđi polako i znaj da tebe volim, Jelena. Eto, danas rođendan. Dozvoli. Čestite, mama. Hvala. Ovo je Helen, moja devojka. Ali ja mislim da ste se vas dve već upoznali. Da. Srećan rođendan, gospođo. Hvala. Zajedno smo birali. Da, i nadamo se da će vam se svideti. A, što znači da mogu odmah da ga otvorim? Ne može, onda moraš da otvoriš sve popovne, jel te? Da otvori sve. Otvori. U redu, u redu. O Bože, među vama se osjećam kao neka filmska zvezda. U stvari, još malo nećete moći da me podnesete. Otvorit ću sve poklone. O,
Nisam baš akademski slikar, ali uživam u ovakvim stvarima. U stanju sam satima da crtam i da slikam. Je li tako, Miro? Da, da. Hvala. Da vidimo čega još ima tu. Cipele, kao i svake godine. Ali svake godine, Miro, kupljene sa ljubavlju. Jel ti se dopadaju? Evo, pogledaj. Samo da pogledam. O, Sofija, ne znam kako uspevaš da mi pokloniš cipele koje mi savršeno odgovaraju. Pa zato što te savršeno poznajem. Znam tvoj broj, znam sve o tebi, verovatno bolje nego tvoj muž. Ovo je nešto na moj račun. Mala šala, pošalica. Znam ja da tebe tvoj mužić zna bolje nego i jednu ženu na svijetu. Ne, duhovito. Da. Jel da? Da. Evo. Specijalan poklon. Lepše stoji na ruci, mnogo. Mogu ja? Kako vam se čini? Znači, ovo nije lepo da pričam, ali čitavo bogatstvo sam potrošio na njega. Hvala, veoma je lep. Hvala. I još jedan zanimljiv poklon. Gospodina Monika. E, ta je moj. Simboličan, ali je iskren od srca. Ne mogu da verujem da se polomio. Kupio sam ga, to je onaj... Izvolite, izvolite. Hrana je na stolu, poslužite se, momi. Poslužite se. Da. A, mene nisi predstavio. Iako se mi znamo, ja sam Marko Biljaš, otac. Helen. Uvek si bio okružen lepim ženama. Čestitam, sine, čestitam. Kad ti kažem, čoveče, uotio ga i bam, udario ga u stomak, odšrfio ga, odmah je pao dole. Znaš kako je jak čoveče, ono nisam video nigde. Hoću da ga pitam da me uči da boksujem. E, hvala Bogu, došlo je i do kraja Momirova. Ko je taj tip? Psihijatar. Psihijatar, kad ti kažem psihijatar, je udario Momira. Psihijatar, psihijatar, kako se zove taj psihijatar? Zove se... Kako se zove? Dosta, dosta, deco priče. Treba da se iznese... Drži, ovo, još hrane. Ja, oni jedu, ko da su pobegli iz gladi. Ajde, ostavi to i gledaj tamo, ono jelo smrdi na zagorelo. Moram ja o svemu da brinem, Bože, Bože. Sve poklonište gospođa Jelena dobila, a? To je sve naša Jelenica dobila. Sve, ale, ovo, ovo? Miro, ovo je nešto polomljeno, šta je? Jeste, to đubre donao je Momir. Možeš odmah da ga baciš u kantu. Kako je prelepo ovo cveće. Jelena je divno, to je dobila do Vuka. Od onog gospodina što je meni ponudio posao. Jel, tebi? Da, ma nemoj. Kakav je to džentlmen, Miro. Fenomenal. Da vidimo šta još ima. Čekaj, cipele da bacimo. Čekajte da vidimo šta je ovo. Kako je fenomenalan mir. Ovo su sigurno pravi dijamanti. Pravi, kako si ti prava, Severina. Pravi kamen, đubre. Nije Miro fenomenalan je, pogledajte kako izgleda. Ko je to poklonio? Jelenin psihopata. Ratko? Onaj drugi. Ko bi inače mogao tako nešto da je pokloni? Taj kič. Jo, ajde, ajde, molim te, ostavi to, iznesi ovo tamo na sto. Ja? Da.
Nemojte, Miro, molim vas da izlazim ja. Šta ako mene vidi gospodin Ratko tamo? Pa ništa, dušo, moraš da mi pomogneš. Ne mogu sve sama, to je prava ludnica. Ajde, ajde, molim te, ajde. Dobro, Miro, ali pod uslovom da ne izlazim često, zato što sam sigurna da će on da me izbaci iz kuće i da me izblamira pred svim gostima. Nek se samo usudi, njega ću da sredim. Ajde, ajde, molim te, ne mogu više da čekam. Uzmi to, samo skini prsten, znaš. Zaglavio se, Miro. Šta? Čekajte, probam ja. Čekaj. Pa neće. Mali mi je, Miro. A, pa čekaj, ako je mali sapunica, ne, ne, bolje vazelin, odnos klizne, znaš, ali nemam vazelin. Probaj, Bobane, ti. Dajte. Ajde. A, ne, Bobane! Pa otkine joj prst, Bobane. Ne znam ja to. Idem ja da odnesem ovo gostima i da vidim da li je Sandra tamo. Pazi samo da ne napraviš neku glupost. Ne brinite. Ovakvi kao ja su vam rođeni za Hollywood. Ja, dockan stiže Janko na Kosovo. Danas je bio u 12 sati casting za čuvenu TV novelu. Čak je bio i reditelj. Propustio si priliku. Drugi put. Čekaj, polako, polako. Joj, Miro, otiče mi prst, polako. Evo, ne vredi. Ništa ne vredi. Izvolite. Ne mogu, hvala. Uzalud je tražiš, Bobane, nije ovde. Bobane, nemoj da tražiš ni u agenciji, završava poslove za mene. Važi? Izvinite. Šta ti radiš ovde? Rekla si da treba da se nađeš sa drugaricom. A šta je sa tvojim klijentima, Japancima? Opet si me prevario. U stvari i ti i Ana ste me prevarili. Čekaj. Neću da se više viđaš sa Ratkovim sinom. Zabranjujem ti. To može, ali kad ti prestaneš da se viđaš sa Jelenom. Evo s dvoje. Nešto mi niste, druže ljubivi, ha? Malecka. Mogu da ti ukradem tatu malo, hm? Hvala. Izvoli, Sofija. Znači, htela si da ideš kod Jelene na rođendan? Da, htela sam. U stvari, tamo me čeka moj prijatelj, Boban. Ali nema veze. I tako nije bilo šanse. Dobro poznaješ Jelenu? Ne. Ne, videla sam je nekoliko puta. Ali ja mnogo volim da idem na rođendan. Ne mi je pogrešno da me shvatiš, ali sreća je prelazna. Ja sam srećna kad su drugi srećni. Pa dobro, a kada si samo ti srećna? Šta je to što tebe čini srećnom, Sandra? Pa, moj stan. Moj stan me čini srećnom. Svaki put kada se vratim sa posla i otvorim vrata i vidim da me tamo čekaju moj sto sa četiri stolice, mala ali prijatna dnevna soba, kuhinja sa malo posuđa i naravno moj kaktus u saksiji koji stoji na prozoru. Te stvari me čine srećnom. A, reci mi, Sandra, je li imaš momka? Imam fotografiju Breda Pita u spavaćoj sobi. I to ti je uzbudljivo? Svako veče kada krenem da spavam, ja ga poljubim u obraz. Wow. Ma, ja mislim ozbiljno, mislim na momka od krvi i mesa. Imala sam jednog. U srednjoj školi. On me poljubio. I još se toga sećaš, a? Da, kada zažmurim, jasno se sećam tog poljubca. Mada, to i nije bio neki poljubac, sudarili smo se zubima. Ali bilo je zanimljivo. I dobro, šta je bilo poljubio o tom? Ne ličiš mi baš na devojku za kojom se muškarci ne okreću. Nije normalno što nemaš da te za sve kriva moja baka. Ne želim ništa ružno da kažem, ali živele smo same, ja sam je godinama čuvala i onda je ona umrla i ja nisam imala više koga da čuvam.
U stvari, imala sam Karusa, mog mačka, koga sam našla na ulici. Onda se i on jednoga dana izgubio. Ja sam počela da radim u agenciji, upoznala sam Sofiju. Ljubljiva sam. I zato je ja mnogo volim. Znaš šta, Sandra? Reći ću ti šta ćeš da uradiš i to odmah. Ostavit ćeš mene ovako nikakvu i tek operisanu sa ovim čokoladicama koje ne smem ni da jedem, ali ću ipak da ih pojedem. Otići ćeš lepo kući, otvorit ćeš orman i uzet ćeš najlepšu haljinu koju imaš. Obući ćeš je, skinut ćeš te grozne naočari i otići ćeš na Jelenin rođendan. Ali, Sofija je rekla da ja ne... Napusti sad Sofiju i radi ovo što ti kažem. Plašim se. Pa čega se plašiš? Moje sestre, zabranjujem ti da se plašiš, Sandra. Dobro, u redu, otići ću. Ali i dalje ne razumem zašto ja moram da se presvučem. Pa zato da bi bila spremna za ljubav. A za kakvu ljubav? A možda ćeš tamo na rođendanu sresti nekog muškarca koji te neće primetiti ako odeš tako obučena. Jedini muškarac koga ja poznajem je Boban, a on je moj najbolji drug. Pa pusti sad druga, ja mislim na pravog muškarca. Ne smeš tamo da ostaneš nezapažena, razumeš, Sandra? Nemam ja svečanu haljinu. Videla sam u agenciji nekoliko haljina za koje sam sigurna da bi ti dobro stajale. E, nemoj da kažeš Sofiji, ali ja sam probala neke od tih haljina i uopšte mi ne stoje loše. Jedan kreator, Marcel, je doneo u agenciju nekoliko jako lepih modela. E pa fino, uzmi neku od njih, obuci je i idi. Ajde sad. Sofija će to da primeti. Pa šta ako primeti? Postoje dve mogućnosti, ili će biti besna, ili uopšte neće biti besna. Ajde, idi. I molim te, sledeći put kad dođeš da me vidiš, donesi mi cigare. Sonja, ti ne smeš da pušiš. O tome šta ću da radim, odlučujem ja. Hoću da uzmem svoj život u svoje ruke, razumeš, vreme? Ne smijem da razmišljam kako mi je sad ostalo pola srca, već kako imam jedno novo srce. Ajde sad. Znaj da tebe volim, Jelena. Bobane, nisi fair. Prestani da se duriš ko neko dete i pomozi mi da sredim tu hranu i piće. A ti ajde dosta više s tim prstenom. Pa pokušavam, ali ne mogu. Pa eno, probaj sa uljem. Ta žena je prava veštica. Ja se zbog nje nikad neću oženiti Sandrom. Te si se zaleteo. Prvo treba da osvojiš tu Sandru, pa onda da se ženiš. A drugo, ja ti brak uopšte ne preporučujem, samo da znaš. Zašto? Zašto? Pa zato što većina braka uopšte nije ni srećna. Otkud ti znaš? Ja ću sa Sandrom baš biti srećan, ako mi to dozvoli gospođa Sofija. Ja uopšte ne znam zašto ona mene toliko mrzi. Ne znam šta sam joj toliko loše uradio. Miro, bit će još potrebno pića. Marija! Dobar, kako iznenađenje. Srećan vam rođendan, sve najbolje. Hvala, hvala dušo. Miro, još nisi u vodu stavila moje omiljeno cveće. I aspirin ne zaboravim. Neću, dušo. Da duže traje. Neću. Ne, mislila sam da pomognem. Bojim se da neće biti sve u redu. Ne, idi, uživaj sa svojim gostima. Ništa mi ne treba. Hvala ti, ali ako nešto bude potrebno, pozovi. Neće biti potrebno, samo ti uživaj. Bobane, naučit ću i ja tu Sofiju pameti, znaš. Kako ću te naučiti pameti? Čekaj, samo moram da razmislim. Zaključat ću je. A gde? Imam ključeve od svih soba. Držat ću je tamo zaključeno do kraja prijema. Mislim da ću je prvo da zaključem u kupatilu. Znaš? Da, da. Ljubav. Mi se
sad bolje osjećaš, da? Naravno. Čao, Miro. Mislim, kako će ti zaključiti? Ja ću lijepo da je zaključam. I onda ću lijepo da je držim tamo do kraja. A vi za uslugu morate da mi brzo pomognete. Jelo, piće. Obećavate? Obećavam. Jao, Bože. Bože, ovo je poseban dan za mene. Hoću da kažem za Jelenu. U redu, pomoći ćemo vam. Jedva čekam da vidim Sofiju zaključanu. To će biti zabavno. Ajde, Bobane, molim te, nosi to piće u trpezariju. Odmah. Vino? Ne, hvala. Ne piješ vino? Ne pijem. Kako se zoveš? Ana. Ana? Ja sam upoznao jednu Anu. Ona je bila slepa i voljela da vozi bicikl. A ti si samo lepa. Ja se zovem Đevenica. Momir Đevenica. Mm-hmm. Jesi upoznala nekog Momira u životu? Ne znam. Izvinite. I onda sam otišla u selo i uradila baš onako kako si me savjetovao. Drago mi je što te čujem, Sofija. E, Dala, sad ti meni nešto duguješ. A šta to? Obećao si da ćeš mi svirati violinu. Jeli? Ne sjećam se. Pa pokušala sam da te pređem. Nisi baš obećao, ali... Divno ti stoji ta boja. Nekako, ne znam da li si primetio, više muškarci uopšte nemaju stila. Znaš, mislim, svi su nekako bez šarma, a ti si tako old fashion. Znaš šta sam smislila? Sad konačno moraš doći na moju reviju, ha? Sofija. Najbolje o tome porazgovaraj sa Anom. Ona se daleko bolje razume u te stvari nego ja. Izvinite. A šta tebe zanima mode, jel? Pa, listam časopise. Ali nikada nisam bila na reviji. Nego, kakav je taj svet mode? A, duga je to priča, dušo, jako duga. Marcel, dušo, dođi, bebo, dođi, stani tu, vidi kakva lepa devojka, ha? Prava je srna. Prava manekenka, strašno je, zanima moda, znaš, pa sam mislila, ko će bolje objasniti nego moj bebe. Vidi, zlato, moraš prvo da naučiš da biraš garderobu, znaš. Ne smiješ da uzimaš jeftine stvari. Jer ja imam teoriju da se tako dobija rak kože. Mislim, dobija se i gore stvari. A ne, sa tipovima kao što je Vuk Despotović nema cile mile. Takve treba naučiti pameti. Molim? Kažem da takve tipove treba naučiti pameti. I pritom mislim, nažalost, da su neophodne ekstremne mere. Pa samo lud čovjek ne bi shvatio da je taj Vuk zaljubljen u Jelenu. Ne moram dalje da analiziram. Tip je bezobrazan. Krajnje bezobrazan. A ti imaš vitrinu punu oružja, jel' tako? Da. Pa šta čekaš? Što ne preduzmeš nešto? Inače, stvari postaju još mnogo ozbiljnije, znaš. A šta misliš? Počinjem da mislim da ti u stvari nisi neki pravi psihijatr. Izvolite. Hvala. Dobro, ne govorim ja ovo kao psihijatar neki, jel? Nego kao prijatelj prijatelju. Tako? Ubi pse to, baš te briga.
Seto. I šta onda? Ubijem Seto i odem u zatvor, jel? Ne znaš ti kako je biti u zatvoru. Pa naravno da ne znam. Kako bi znao? Ja sam jedan dan bio u zatvoru, znaš. Ceo jedan dan sam bio u zatvoru. Ne znaš ti kakva ja iskustva vučem zbog toga. Ceo jedan dan si bio u zatvoru? Da. To je strašno. Pa daj, pričaj mi, molim te, kako je bilo? Znaš kakvi su ljudi tamo? To je totalni ološ, znaš. Spremni su da ubiju, to je dno dna, razumeš? Šta je tvoj otac mislio kada je rekao da si uvek okružen lepim ženama? Pa on je to rekao da bi me iznervirao. Uostalom ti to znaš. Pa nisam baš sigurna. Nisi sigurna? Pa on baš to i hoće, da ti ne budeš sigurna, pa da počneš da sumnješ u mene. Da se posvađam. Helen, samo od tebe zavisi da li će on u tome uspeti. Pa ne znam. Nisam ni mogla da zamislim da će na ovom rođendanu da mi bude tako teško. Pa nisam ni ja. Da li to nisam i ja, ima veze sa tim što mi je otac ovde. Moraš da priznaš da on ovde nema šta da traži. Saša, on je moj tata. Da, on je tvoj tata. Koji je zaljubljen u moju mamu. Pa da, ali je ovde i tvoj tata, kom izgleda to uopšte ne smeta. Dobro, nećemo više pričati o tome, okej? Ajde, onako su obojice ludi. Ne. Moj nije, ali zato tvoj jeste. Helen. Pa ne moraš da priznaš da tvoj otac baš i nije nešto dobar čovek. Majka ti je draga žena i verujem da nije kriva za ono što je se desilo. Ali možeš da zamisliš kako je to da se odrekneš svoje ljubavi? Super. Samo jednu stvar nisi uzela u obzir. Da se moja majka nije, kako ti kažeš, odrekla svoje ljubavi, ja se ne bi stajao ovde. A ne bi ni ti. Izvini, idem da popijem nešto malo jače u to ime. Ja sam blesa. Šta si rekla? Ma, ne, ništa ovako, nešto. Izvini, upravo si. Tvoj otac i ja ti nismo rekli da ćemo doći ovam. Ma, nema veze, ona, nisi ti kriva. Ali stalno ispada da nešto krijem. Što ti me hoćeš da kažeš? Ništa. Ništa posebno. Čuj, izgleda da je ovo kuća ludaka. Ovi ljudi su veoma čudni. I nas dve zajedno sa njima. Daj živeti. Dobro, zašto si hteo da se vidimo? Kako si, Tamara? Mi ti to ozbiljno pitaš. Stvarno mislim kad bi ti malo spustila taj gard, da bi ovaj razgovor bio mnogo opušteniji. Naravno, samo znaš, umeđu vremenu se dogodilo to da sam ja tebi priznala da sam zaljubljena u tebe, a onda si ti startovao moju najbolju ortakinju. Kapiraš? Kako si simpatična kad se ne ljutiš tako. Šta hoćeš, Andri? Hoću da mi oprostiš. Znam da sam povrijedio tvoje osjećanja, da sam te izneverio. Stvarno mislim da treba da saslušaš i moju verziju priče. Znam da si zaljubljen u Helen. Eto, to sad ti to tako kad kažeš, bukvalno jesam. Ali ne znaš da je ona meni dala povoda da ja pomislim da je ona zaljubljena u mene. Znam i to. Samo ona tvrdi suprotno. I nije samo to, nego je otišla i korak dalje. Poljubila me. Nemoj da lažeš, Andrija. Ne, Tamara, ja sam ovo sve sanjao kući, pa sam došao sa tebi ovde da ispričam, da te nerviram. Skočila na mene na sred ulice. Poljubila me, znaš kako. Ti si stvarno ubeđen da si neodoljiv? Ne, Tamara, ja sam ubeđen da sam povređen. Tamara se stvarno poigrava sa mnom. A i s tobom. Sad se opet šetka sa onim Sašom.
Što, opet je sa njim? Nego, vidio sam ih zajedno. Samo ne znam šta je trebalo sve ovo, kad je znala da će opet da bude sa njim. Tatino, nevinašce. Ne, tu malu stvar, neko treba da nauči pameti. I njoj onoga njenoga, na lickanoga. Jer ne padne na pamet više da se tako igra sa ljudskim osjećanjima. Tamara. Ne znam šta ti misliš o tome, a? Sobi udate žene. Da li je to u redu? Šta misliš? Mislim da nije u redu što smo ovde. Treba da izađemo. Vuče, one noći, kad sam ja plakala i kad si me ti spasio, isposi veliki kavaljer, malo je falilo da se bacim pod tramvaj. Mislim da malo preteruješ, Sofija. Zvuči kao preterivanje, ali ti ne znaš šta je u stanju da uradi žena za čoveka koji ju je spasio. Pojavit će se u tvom životu jedan takav čovek, Sofija. On voli Jelenu. Voliš je toliko da si bio spreman da te Ratko zatekne ovde sa njom. Vuče! Ti si hteo da vodiš ljubav sa njom u Ratkovom krevetu? Na to pitanje nemam odgovora, draga moja. Ne treba da se stidiš preda mnom, veruj mi. Ja navijam za tebe. Slušaj, dođi mi da prosto ja nekako pomognem tu tvoju i Jeleninu stvar. U redu, Sofija, treba da siđemo dole. Ti razgovarala s onim psihopatom, psihijatrom? Stalno piješ aspirine, uništiće želudac. Jesam, Miro. Rekla sam mu i obećao da će mi dati nove tablete. I sve će biti u redu, ne brini ništa, veruj mi. Nego šta je sa tom hranom, tamo jedu. Marija, hajda, što se tako čudno ponašaš? Šta ti se dešava? Hajde, dođi. I kaže Jeleni istinu. Ne boj se. Kako istinu? Samo sam htjela da vidim kako mi stoji i sad više ne mogu da ga skinem. Opa, lepo ti stoji.
Baš ti lepo stoji. Hvala. I zadrži ga. Joj, hvala. Pa da. Da vidimo. Te papire? Izvinite, molim vas. Izvinite. Izvini što sam te izvukao sa slavlja samo na trenutak. Ali znam da te je Vuk doveo zbog posla. To ti ne smeta, jo? Ne, taman posla. Šta je ovo? Spisak klijenata. Gospodin Despotović je tražio da vam ga predam. Pa koliko vi oružja imate ovde? Voliš oružje? Volim. Stvarno? Pa da. Volela bih da naučim da pucam. Iz pištolja koji nije mnogo težak, ali koji može da ubije. Lopova, naravno. Jesi ti to ozbiljno? Što da ne? Pa naravno, što da ne. Evo, ja bih mogao da te naučim jednog dana. Ti ćeš u stvari sad raditi i za Vuka i za mene, jer znaš, to znaš sigurno. Da, mi smo postali partneri, jel? Znam. Znači, mogu da računam na tebe? Naravno da možete da računite na mene. Još nikad nisam upoznao devojku koja voli oružje. Onda smo se dogovorili. Jedno drugom možemo mnogo da pomognemo. Ja vama, vi meni... A šta ste se to dogovorili? A ova devojka je prilično naivna. Šta je ovo? Spisak Vukovih klijenata i sume novca koji su uplaćivali na njegov račun. Ova ženica je prilično nespretna. To je nešto što nije smjelo da mi da. To treba iskoristiti, znaš. Treba to dobro iskoristiti. Potpuno si u pravu. A da budem iskren, ja bi malo bolje da je upoznam. Navalimo bi re. Samo ne znam da li ćeš uspjeti, znaš. Još ne znam da li si ikad osvojio neku devojku. Ja to nisam video, Momir, ja to prosto nisam. Ma šta mu? Jel mogu da ti pravim društvo? Ali bi pomogao jedan poljubac? E, slušaj. Ljut sam na tebe. Pa dobro, možda i nisam baš toliko ljut. Mislim da smo blizu kompromisa. Pa dobro. Onda ću ja opet da ti ponovim. Niko i ništa nas neće rastaviti. I ako hoćeš, mogu i da ti dokažem. Hoću. E, znaš šta? Ti me sačekaj ovde, a ja idem do kuhinje da uzmem nož. Pa ćemo da se reznemo. Mislim da se zavetujemo krvlju. Okej? Okay. Ma ti si bre, ma nisi normalan. Što? Smešno sad, ako neko najde, misliće da ti i ja. Slušaj, što se mene tiče, to je potpuno u redu, ali... Šta? Meni nije smešno. Treba da izađemo. Jer imaš neku ideju?
Ne znam. Ne znam. Znam. Šta? Pevaću ti. Ne. To ću da uredim. Pevaću. Jo. Sofija, šta radiš luda? Ratko! Dolazim! Ti? Niskim, Ratko. Dolazim! Sofija! A zašto su vrata zaključana? Ha ha ha.